Ja ti kažem. 3 ću reći tebi ajde, ja ću biti Brojim. Da? Ali ti brojim. Važe broj, ja ću te srpske 3 puta. Još jedan. Tiše malo samo. Ajde. Možeš. Čuviša, evo, ja ti snimam. A nije malo ništa, ajde. Oslobodi se mi sviga što je. Čekaj. Vidi, možda ti se zaradi čovjek. 3 sekunde. Ne bacite bre. Moram to dobiti. Čega potrek ne može? Tak bi izbatimo, a? Tiše. Kako mi stoješ prema? Ajde, vidit ću, slobodan si. Imaš otpust. Ajde, ne si ga prevenuo. I skini cokule. Spalim cokulama, kak ti je? Ne vidim počeo da se beže kad budu puna. Koji si šitan, majke mi. Šta će?